Oho, zdrav majstor Stefane. Zdrav. Šta radiš? Ja vam voziš. Da voziš kamion? Ajde da vidimo šta znaš. Da vidimo. A? Ajde. Svaka ti čast, majstore. Šta voziš? Mara. Majstore. Svaka ti čast. Gasi. Polako, ne zvi da li. Drži ga tako što. Tebe ću se spriješiti. Ajde. Malo meni. Ajde, meni ga uči. Spusti ga da. Meni. Još meni. E sad tebi. Meni. To. Drži tebi. E ti se sviđa? Kako ne? Svaka ti čast. Gledaš to gde dala da me zakačiš, da ne uđeš u gomilu peska. Svaka ti čast, Stefane! Staneš desno samo kod one gomile gde smo tovarili prošli put. Gde? Eto tome desno, nuđeš. Polako, kući polako. Vazdušna! Vazdušna, ajde sad u levo. Pun. Pun u levo. Pun. Pun u levo. Pun u levo. E sad ispravi volan. Ajde sad u rikac. Skroz u desno. Ajde sad. Malo tebi. Tebi uči malo. E tako, ajde rupe. E sad ajde malo meni. Malo meni. Još. Ajde gas. Slobodno, da daš ti gas. Ne idem brzo rupe. Ajde meni još. Meni. E, stani toliko. Povuči ručnu. Stavi ga na me. Ajde, Vika, baš brige. Ha? Baš ga brige. Šta ne može? Ti voziš bato. Evo sad, tovari majstor. Otvori prozor malo da čuješ kad cirne. Malo. Leve. Levo dugo. Eta. Pripremiš D. Da, na D. Ne moraš na kočnicu da ga držiš. Ideš tako, pravo. Dobro, da ti je. Svaka ti čast! Samo što se nešto izgleda slabo vidi. Šta? Čepaj! Da gledam? Da. Pazi na njega da nođe u tebi. Idi tamo, pravo. Uči malo srednji volan. Staneš kod pored srednji volan. Bravo. Evo dam Štefanu da vozi kamion. Tako. Stani to. Zakoči ga samo, stavi ga na N. To. Izađi napad. Evo ti telefon. Hvala.